Nakon žestokog sukoba Baneta Čolaka i Mensura Ajdar Pašića, gde je Mensur nasrnuo na Baneta i otvorio mu glavu udarcem u glavu, Ivana Krunić je van sebe skakala i psovala na Ajdar Pašića i na kraju su i nju izveli van Bele kuće. Nakon celog haosa Ivanu su izveli iz Bele kuće i odveli je u pub, kada su i Čolaka izveli na ušivanje glave. Ivana, ne možeš tako ništa postići, zamisli da nije imao metal u glavi, on je samo tebe dozivao dok je bio na zemlji, samo je želeo da zna gde si ti, govorila je Ermina. Samo želim da znam da je dobro, jecala je Ivana bespomoćno.